Šta su bili apostoli? Ribari. Tako je, riba je personifikacija hrišćana. Za vreme velikih progona u Rimskom carstvu nisu smeli da koriste znak krsta i zato su prisvojili ovaj znak koji su koristili kao tajni kod. Što se tiče ogrlice, i tu ogrlice je jedan Rus, inače Vrangelov, kozak, pokušao da ukrade od svoje ljubavnice Vjelete Đukić prve žrtve. To objašnjava Žiga Malović. Da nisam u primetio, ali i pica jeste. Postoji priča po kojoj su Rusi doneli u Beograd bogatstvo romana. A sad tako nešto redi u Ti su ti ovo šabani? Šabani, sine, evo tako da su takve nemošterije. Gazda, imam grupu političa. Hoće da igraju bez maske, kažu, tako je zanimljivo. Podelijem bojevu municiju. Kažu im da kuće testa. Ali čovjeku treba, moja majka je govorila, kad ništa ne fali, ubaci kamen u cipelu. To je to. Znači čovjek ima potrebu za problema. Onda ih mi sami nešto izmišljamo, tražimo, kao ma nije mi ovo mi je... O stari, kad malo staneš, šta mi sve nije, sve vredi. Ti stvarno misliš da će tamo neki pametniji da mi sklanjaju ljude iz službe, da ću ja da sedim iz krštenih ruku? A ja ne znam zašto ti to lepo da pitaš njih. Ako smeš. Ako njima ne mogu ništa. Ima kome mogu. Dobro, odlično. Ti onda ovate zagušite kojima ti možeš nešto. I kojima ti smeš nešto. Ne, moće, crack! Преискус кашен. Преискус само треба пихат го свак. Пихато нашо направо, драгоценно, државанско. На Бошлу. Често нам потопили и босте могат то наби. Не, да би пихала на Бошлу. Не, сум в служби. Вем да сте у служби. Морате то ви наби. Не бom vam izpovedala, ne da se pihat, zato ker jaz sem hud astmatik. In če bom zdaj pihala, mi astmatiki ne smemo pihati v tiste vaše frulice, ki me bo sape zmanjkalo, bom umrla.